Donji veš, fetiš, lepota, strast, shopping manija i još jedno prodajno mesto u Beogradu. O ukusima ne treba raspravljati, te tako za svakog po nešto u ponudi. Volim da imam lep veš i trudim se da on bude onako i ženstven i možda ponekad i provokativan, naravno sve u nekim dozama, jel da, ukusa. Kada je reč o damama koje su medijski eksponirane i koje su se osmelile da pokažu svoje obline u donjem vešu, mišljenja su oduvek bila podeljena. Takvo je nekako vreme da ništa nije neobično, opet kad vidim mladu lepu devojku ništa mi nije čudno, čudnije mi je kad im stariju devojku da tako nešto uradi, jer ono što se kaže mladost ludost, pa i greške se praštaju. Budite uvek dosledni sebi i svom izboru.